čovek nije u stanju da predvidi sve peripetije kroz koje ima da prođe ni za najbliže dane, a kamoli za neki poduži period vremena unapred. Ali ja, kakve sjajne starešine imam, mogu slobodno reći da me nikakva sjajna budućnost ne očekuje, iako se svima silama trudim da budem u svemu ispravan, i kao čovek, i kao sveštenik u odnosu prema Bogu kome od srca služim, i prema ljudima među kojima moj život promiče, ponire i iščezava. Moj život promiče kroz vrtlog ljudskih života, ljudskih sujetnih ambicija, krčeći put kroz gomile neobuzdanih strasti i samoljublja pretpostavljenih mi starešina. On prolazi kroz trnje i korov i teži svetlosti, slobodi, ljubavi i dobru. U toj borbi jeste život. I ja živim i borim se poput apostola Pavla koji kaže: još od mlađih godina poveo sam borbu sa smetnjama koje su ljudi pred stopama mojim bacali. O ljudima govore njihova dela, te tako fragmenti prošlosti, sagledavajući kroz prizmu sećanja samosvesnih naslednika, postaju više od uspomene. U svim svojim radostima, toplini i setama, patnjama i sreći, oni i dalje žive. Tu je u dvorištu bilo prvo puno drveća, voćke, vinograd jedan neveliki, ali je ovako s ljubavlju obrađivan, i tako da je deda uvijek imao za nas i grođa. Pred samom kućom je bila jedna velika šeftelija. Umetnička zaostavština Protest Ime Žikića jeste jedna veoma kompleksna i jedna izuzetno bogata tvorevina. Ne samo dela likovne umetnosti, ne samo njegovi vizuelni zapisi, već njegova rukopisna građa, njegovi memoari, romani, pripovetke. On beleži elemente svakodnevnog života, elemente privatne pobožnosti, priča male istorije, priča neke dramatične trenutke, a opet u jednom mnogo širem kontekstu nacionalne istorije. I upravo u tom smislu Protest Imu Žikića posmatramo kao jednu zaista nesvakidašnju ličnost za vreme i za sredinu u kojoj je on živeo i stvarao, jednog nesvakidašnjeg hroničara svoga vremena. Rođen je u Zaječaru 16. januara 1878. Po završetku petog razreda tamošnje gimnazije, na preporuku profesora crtanja i episkopa Timočkog Melentija, školovanje nastavlja u Rusiji. Dane provodi u živopisačkoj školi Trojicko-Sergejevske lavre i na studijama u duhovnom seminariju u Novočerkasku na Donu. Radi odsluženja vojnog roka vraća se u Srbiju 1905. godine. Teška vremena Velikog rata provodi u zbegu i na službovanju u Vinči kraj Beograda. Po nalogu vladike Timočkog Irineja dolazi u Knjaževac 1920. godine. Vred je da kažemo da je po obrazovanju on bio ikonopisac, zatim je bio obrazovan kao slikar, dakle da je ostao u svom rodnom Zaječaru, on bi svakako bio prvi zvanično školovani slikar, ali na eto našu sreću i sticajem nekih srećnih okolnosti, Protas Ima Žikić 20. godina dolazi u Knjaževac i ovde živi i stvara i veoma aktivno učestvuje u životu lokalne zajednice sve do svoje smrti. Mi smo svakog vikenda bili u Knjaževcu. Mama je bila mnogo vezana za svog oca, s obzirom da je vrlo rano ostala bez majke, onda je za nju njen tata bio centar sveta. I kad neko počne da gnjavi kao ne jede mu se ovo i ono, pa ne voli to, onda kaže ona: e, ne znate vi šta je to nemanje. Pa onda mi pitamo dedu šta su oni jeli, kaže: pa šta bismo jeli? Ono što Srbi najviše voli, a to je pasulj posa. Nakon smrti supruge Kosare, a da bi prehranio troje male dece, drži časove veronauke i crtanja
u Knjaževačkoj gimnaziji, radi u radničkoj školi i opslužuje tuđe parohije. Piše, slika, svira violinu i flautu. Ja sam vazda pokušavala da dostignem taj ideal sreće koje je moja majka imala sa svojim svekrom. Tu vrstu razumevanja, poštovanja, da znači koji god je porodični problem postojao, pojavio bi se deda Sima sa svojim šeširom, štapom i rešio problem. Faktički on je kao jedna osovina te kuće Žikića brinuo o svojim direktnim, a i onim usvojenim potomcima. Razbija određene stereotipe, određene društvene norme i veoma aktivno se bori i zalaže za drugi sveštenički brak. Čekamo leti dedu, on ide iz crkve i mi stanemo gore na ovo pored kapije, na vrhovnog prdašceta. I čekamo ga i kad ga vidimo da on od ozdo ide, nosi po dve lupenice ispod mišice i mi onda trkne dole da ga sretnemo i pogađamo koja je boja lupenica. I ko pogodi boju, kad se posle lupenice iseku, taj dobije jedno parče više. Onda su bile žute lupenice. Samo sam tamo jela žutu lupenicu i nikad više. Kroz priču o svom životu koju on i vizualizuje i koju opet piše i objašnjava, on govori o prilikama u Timočkoj eparhiji. Sa druge strane, on kroz svoje školovanje i opise školovanja donosi, objašnjava kulturne veze između Srbije i Rusije u to vreme. Sirota moja majko, ostavio sam te samu, samohranu nad tuđim koritom, a ja ovde živim u svakom izobilju, provodeći blažene dane svoje mladosti, bezbrižan, mlad, pravi, zdrav, sa svetlom budućnošću, ali nemoćan da i tebi pomognem, robinjo dece svoje, dobrovoljna mučenice, na šta te srce materino goni iz ljubavi prema deci svojoj. Ali pretrpi se još 3-4 godine. Doći ću ja tebi, ne kao dete jadno, slabo, sa iskrpljenim pantalonicama na turu i kolenima, već kao zreo i svršen čovek. Onda te više nikada neću ostaviti, niti dozvoliti da kriviš svoja stara leđa nad tuđim koritom. U toku prethodnih 7 godina Zavičajni muzej u Knjaževcu i Narodna biblioteka Njegoš iz Knjaževca su zaista sproveli jedno izuzetno obimno i studiozno istraživanje. Predstaviti protusimu Žikića ne samo u Knjaževcu i ne samo na teritoriji Timočke krajine, već ga negde pozicionirati u kontekstu nacionalne istorije umetnosti ili nacionalne književnosti, slobodno možemo reći, je bio naš osnovni zadatak. U Rusiji će mladi Žikić upoznati i velikog Tolstoja, ali se sa onim Piščevim da sve srećne porodice liče jedna na drugu, a da je svaka nesrećna, nesrećna na svoj način, nikada neće složiti. Njegova zaostavština zapravo kazuje da nema nesrećnih porodica, a da u svakoj nesreći valja tražiti jedno zrno sreće. I to zrno, taj maleni snop svetlosti, bit će dovoljen. Imao jedan stari šešir i sad taj šešir je nosio uglavnom po dvorište jer je bio ćelav. Stari taj šešir, sva poderana, ona mašna. Nekad se zaboravi, treba da krene na večernju, spremi se, ali šešir ostane na glavi i krene niz brdo. A baba ga zove odozgo, kaže, Simo, vraćaj se. Gleda, on nema pojma zašto. Pokaže ona njemu, šešir Simo. Kaže on, sad će on njega da osposobi. Opere lepo i sad kako bi šta bi, da ga skupi se šešir. A pošto su na stepenicama stubići, stubić je četvrta. I on natakne na taj jedan stubić šešir. Kad se i zaboravi ga. I naravno šešir se osuši i dobio četvrtast oblik.
ponovo on to pokvasi, nađe stari lonac, okrene i stavi šešir, se lepo osuši, on ga malo fazonira i stavi ga na glavu kad šešir padne ovako tu do ušiju. Uvek su imali živinu, kokoši ode tamo gde one nose jaja, lepo namesti, stavi unutra malo slame, tako da su od tada pa nadalje koke nosile tu jaja. A moja baba naravno bila presretna što se oslobodila toga. Jedan je od inicijatora Svetosavskog dobrotvornog bala, vođa crkvenog hora, predsjednik društva Crvenog krsta. U pisanoj zaostavštini svedoči da je naslikao više od 60 slika, ulje na platnu, desetine crteža, ikona i akvarela. Svedoči takođe da je napisao i tri romana, mnoštvo pripovedaka, rasprava, članaka, propovedi i pesama. Dragoceno je da smo pre dve godine povodom obeležavanja godišnjice od njegove smrti mi u stvari priredili jednu veliku retrospektivnu izložbu, izložbu koju smo predstavili premijerno kod nas u galeriji Zavičajnog muzeja, zatim predstavili u muzejima širom Timočke krajine i završili prikazivanje u Beogradu. Reč je o uljima na platnu, reč je o akvarelima, crtežima koji su posebno važni jer oni jesu jedna hronika toga vremena, oni jesu jedan beleg prošlosti o kojoj, nažalost, sve manje podataka i sve manje tih ličnih prikaza današnja javnosti i stručna, a i ona najšira, ima. Za učešće u Balkanskim ratovima odlikovan je sa dve zlatne medalje. Ovenčan je i sa dva ordena Crvenog krsta Kraljevina Srbije i Jugoslavije, ordenom Svetog Save za pripovetke i prosvetni rad i ordenom Jugoslovenske krune 4. stepena za umetnost. Upokojio se u Hristu 15. novembra 1964. godine, a sahranjen je u porti crkve Svetog Georgija u Knjaževcu. A Udes je hteo da se više u Rusiju i ne vratim. To je bio prvi trn na koji sam se natakao po povratku u Srbiju. Ali nije mi poslednji. Od tada pa i do danas gazim samo trnje i korov. Krčim korov, kalemim divljake, sejem smilje i bosilje, ali uzaman. Predamnom je trnja sve više i više, ali još ne padam duhom, jer kada se osvrnem, za mnom je trag moj svetla staza, usejana mirisnim cvećem, koje će i posle mene cvetati i mirisati. Cela ova priča o proti Simi Žikiću, hroničaru našeg vremena, je u stvari priča za budućnost i priča za našu decu. Moja majka je sama lepo pevala, moj deda je isto lepo pevao. Često su pevali, oni pevao ruske romanse. Izuzetno je voleo, govorila mi je majka, i glumicu Oliveru Marković. Voleo je njen glas i ona ga je, čini se, podsjećala na neku njegovu ljubav. Jedna od najdražih njegovih pesama je bila pesma Oči čarneja. Oči čarneje, oči strasnije, oči žgučije i prekrasnije. Боюсь я вас, значит, видел вас, я в недобрый час не встречал бы вас, не страдал бы так, я бы прожил жизнь, улыбаючись, вы сгубили меня, очи черные. Унесли навек мое счастье,
черные, очи страстные, очи жгучие.